gledalci, dobroveče ovoj divnoj publici u studiju. Prijatelj naše emisije je Naturoplex, prirodan preparat za sve urinarne infekcije. Sada ćete vidjeti profil moje jedine gošće večeras i moram da kažem da mi je izuzetno zadovoljstvo što ću imati prilike da razgovaram sa njom, jer je zaista umetnica svetskog kalibra. Rođena je u Beogradu. Debitovala je 1980. godine naslovnom ulogom u filmu Petrin Venac. Svetsku slavu stekla je ulogom majke u kultnom filmu Emira Kusturice, Otac na službenom putu. Pored mnogobrojnih uloga i nagrada ove raskošne glumice, Evropska filmska akademija nominovala ju je za najbolju evropsku glumicu. 2005. godine igrala je u filmu Grbavica bosanske rediteljke Jasmile Žbanić, koji je nagrađen Zlatnim medvedom na Filmskom festivalu u Berlinu. Nedavno joj je dodeljena i nagrada festivala Dani Sarajeva. Pored mnogobrojnih priznanja za glumačka ostvarenja, Centar za ljudska prava i unapređenje ljudskih prava dodelio joj je nagradu Konstantin Obradović. Na Akademiji umetnosti u Beogradu 2001. godine je izabrana za vanrednog profesora, a 2007. za redovnog profesora na predmetu gluma. Dekan Akademije umetnosti bila je u dva mandata, od 2001. do 2003. i od 2009. godine. Ne odstupa od svojih čvrstih principijelnih stavova ni kao žena, ni kao umetnica. Dame i gospodo, Mirjana Karanović. Dobro mi došli, izvolite. Dobro mi došli, izvolite. I ovu posljednju rečenicu sam ja sebi dala slobodu da napišem. Ne odstupa od svojih principijelnih stavova, ni kao žena, ni kao umetnica, jer vas ja prosto tako doživljavam. Ako grešim, izgrdite me odmah. Pa ne, dobro, ne odstupam, ali mislim, čovjek neki put i pogreši. Neću da kažem, ja ne volim te generalne... Znaš, kao, generalno, ja nikad ništo, naprimjer. Da, nikad neću, da, da, da. Nikad ne znam šta. Nikad ne reci nikad. Mislim, neki put prođe neko vreme, stekneš neko iskustvo, neko znanje i onda kažeš, kako sam zapravo pogrešno mislila. I neke ljude upoznaš na neki drugi način. Zato ja mislim da je dobro u životu imati stavove. Ali mislim, dobro je u nekom trenutku prepoznati kada se to nešto u tebi promeni. I kada nekako vidiš stvarnost drugačije. I ja to sad, kako sam starija, kako imam to neko iskustvo, se lepo taloži, onako... Nekako osjećam to stvarno kao neko bogatstvo. To nisu neka sporadična iskustva kao juče sam doživjela nešto, pa sad na osnovu toga izgradim čitav svoj životni kredo. Kao što sam kad sam bila mlada, pa onda na osnovu jednog događaja, onda kao ja mislim to je moj stav, ali dobro, to je prepotencija, je nešto što je deo mladosti. Mislim, bila sam ja prepotentna, ali sad nekako... Čini mi se da je dobro da malo čovjek vidi život iz druge strane. Jasno. E sad kad ste rekli da ste bili prepotentni i da ste u mladosti prosto... Pa dobro, mladost je gorda sama po sebi. Ja, apsolutno. Mislim, to je prosto tako. Ali ste vi neko... Moram da vam... Samo nešto vas pitam, to me jako interesuje. Zašto ste bežali sa časova violine? Mislim, baš mi delujete kao odlikašica. Ne. Ne. U stvari šta, kako je to bilo? Violina je instrument gde ti sam sa sobom nešto moraš tu sad, da vežbaš sam i tako. Mi smo živjeli u jednom jednosobnom stanu malo. Ja sam vežbala. Moj tata je tu gledao televiziju, mama je nešto u kuhinji radila, ja sam to vežbala. Oni su samo prevrtali očima. Ali nije to zbog toga. Ja krenem na čas i onda moja drugarica kaže, ajde, idemo kod mene da se preslačimo. A ona je, njena mama imala fantastičnu garderobu i meni je to mnogo zanimljivije bilo nego da ide za mene na neki čas violine, da će neka profesorka da me maltretira, ono, koje prste gde držim. I onda sam ja tako
iz dana u dan se zapravo nisam... Išla sam da se preslačem, da smo se mi preslačili u njene garderobu, njene mame. I u stvari to je bilo to, mislim. To je zapravo bilo to što je mene mnogo više zanimalo. Samo ja tad nisam to znala da osvestim, nego sam tako... Sad sam baš htjela da kažem da to nije bio možda neki nesvesni poriv za profesiju koju ste kasnije izabrali. Sigurno, mislim, slažem se. Jasno, jasno. Ono što također znam, a to je... Ali ću vas pitati ovako, pitaću vas na jedan drugi način, a onda ću objasniti zašto vas to pitam. Mislite li da danas, pored ogromnog i glumačkog i životnog iskustva, da se poštenje isplati? Pitam vas to i zbog vašeg oca. Ne, sad ću da vam kažem. Znači, kad sam mislila na neke principe, pre svega nas su vas pitavali, ja sam ta generacija, da pre svega budemo pošteni. Evo što ja mislim. Ja mislim da... ako ne možeš da se nosiš sa prevarom i sa laži koju izgovoriš i sa prevarom koju napraviš, onda nemoj to da radiš. Hoću da kažem, neki ljudi su nepošteni i apsolutno nemaju osjećaj krivice zbog toga. Tako da njima se nepoštenje isplati. Pogotovo u društvima gde oni mogu da nađu načina da tu nekakvu... neke posljedice eskiviraju. Meni se nepoštenje nikad nije isplatilo. Mislim, ono što sam pokušavala u životu da nekako slažem i da nešto... Eskiviraju. Neku krivinu da napravim. Uvek sam se... Prvo sam se ja loše osjećala, a onda nekako... ili se otkrije, ili ja sama to otkrijem, ili onda ne vredi. Onda kažeš, pa dobro, mislim... Ako je to tako, onda bolje kaži odmah istinu, pa sad šta bude, bude. Jasno, jasno. Emir Kusturica je rekao, to sam zapamtila još odavno, za lik majke u filmu Otac na službenom putu koji ste vi tumačili, je izgovorio, ja ću parafrazirati, ne mogu da citiram, ne znam da li je baš 100% tako, ali je otprilike rekao, to je bio lik majke, a ti si od toga napravila ulogu. Jeste, da. Pa, mislim, to je... Ali meni se čini da vi sve likove, da od svih likova zapravo to radite. Pravite uloge. Da, da. Pa dobro, ja sebe nekako uglavnom više smatram umetnikom nego autorom, nego nekim izvođačem. Jasno. Mada to naravno ne možeš uvek, mislim... Potrebne su okolnosti. Taj film, pogotovo taj film, to je film o ocu. Mislim, to je glavni lik koji pokreće radnju i čak i onda kad ga nema je otac. Ali nekako ja tada nisam ja to znala. Mislim, ja sam to nekako instinktivno ušla i u tu Petriju, i u tog oca. Nekako je to izašlo iz mene. A drugo, Kusturica je reditelj koji stavi glumca u neku probu ili ne znam, ili razgovara sa njim i onda prepozna taj neki dodatak, tu neku nadgradnju, to nešto više od onoga što nudi sam scenario ili kao radnju. I pusti vas. Da. I onda kaže, aha, to je zanimljivo i onda on dodaje. Onda on dodaje. Naravno, zato je njemu uvijek bilo zanimljivo da radi sa dobrim glumcima koji te inspirišu, koji nekako inspirišu i reditelje, onda je to nekako uzajamno. I zato se uvijek volela i uvijek volim da radim sa rediteljima koji imaju nekako, koji su otvoreni, koji imaju neki san, nešto koji dođu sa nekom strašću pre tebe i sa nekim žarom u očima, to se vidi, to se nekako prepozna. I onda je meni lako. Onda ja mogu da sa tom strašću, ili ja tu strast isto imam, onda možemo da razmenimo. Onda razumemo jedni druge. Jasno, jasno. Ja moram da vas pitam nešto što možda ne znate. Da li znate da se vaše ime među mojim kolegama izgovara sa strahopoštovanjem? Ne, ozbiljno vam. Ozbiljno vam to kažem. Kada kažete Mirjana Karanović, to onako... Zvuči drugačije, ne želeći da ni slučajno omalovažim bilo čije ime, zaista zvuči drugačije od drugih. Ono što ja hoću da vas pitam, da li je takav slučaj sa vašim studentima? Joj,
Oni dođu u školu onako prepadnuti, mislim, prepadnuti su bilo ko da im predaja, kamoli ja. I onda se ja trudim da ih nekako oslobodim, da se oni osjećaju sve bolje i bolje. E, onda oni ne rade dovoljno ili ne rade onako kako ja mislim i onda ja upotrebim sve svoje zastrašujuće veštine zastrašivanja da im ponovo vratim taj strah u kosti da bi oni počeli da rade. Tako da nekako uvek balansiram između te želje da zapravo da se dopadnem ljudima, da me nekako vole ovako bez zadrške i želje da nekako zadržim tu neku distancu. I onda dugo mi je zapravo, tek sam sad nekako počela da se mirim sa tim da to što me se ljudi onako ne pribojavaju malo, da to možda i nije tako strašno. Nije. Hoću da kažem, kad me upoznaju, valjda će vidjeti da to nije sve što mogu da očekuju od mene. Mislim, mogu da očekuju neke lepe stvari. Ali da umem da budem zastrašujuća, umem. Jeste, jeste. Mislim da preko deceniju, čini mi se 11-12 godina, ste čest gost Sarajeva, odnosno vrlo često glumite, sarađivali ste sa puno ondašnjih reditelja, ondašnjih, kako mi je to sad čudno. Jel da je grozno ovako? Ja sam dete one velike Jugoslavije, sad to tako govoriti. Ali je to prosto tako i nekako mi se čini da ste glumica koja je nad dva tla podjednako uvažena, iako su jedno vreme neki izgovarali kritike na račun vašeg rada. Pa da, izgovaraju i dalje, ali mislim, to je normalno, mislim. Uvijek će neko da vas kritikuje i uvijek će neko da vas jako voli, mislim. Ali pretpostavljam da podržavate to da umetnost ne bi trebalo da ima granice, posebno ne neke političke. Ne da ne bi trebalo, umetnost nema, mislim. I da neko hoće da pokušava to i čak mislim, neki put pomisli, kad bi hteli da zabrane, kad bi hteli nekako da... Zabrane su uvek kontraproduktivne i uvek onda kad vam neko nešto zabrani, onda se to više razvija nego... Zato su političari naučili lekciju od ovih komunističkih bivših vlasti, pa su prestali da obraćaju pažnju na kulturu i umetnost uopšte. Zato što je strašno. Da, jednostavno se ignorišu i onda kao nas nema, ne postojimo. Tako da mi imamo s jedne strane taj slobodan prostor. Eto, samo neki put nam fali malo para. Malo para? Tek, tek. Po koji dinar da se nešto završi i uradi? Ne mislim da smo u prošlosti, možda grešim, to je moje lično mišljenje, imam prava na njega, imali srećna rešenja sa ministrima kulture. Mislim, ja ne mislim da su to bila srećna rešenja. Sad šta će biti u budućnosti, ne znam. Videćemo, da. Ali da li vi vidite neku osobu, recimo, koja bi mogla ili bi trebalo ili bi htela, možda ste to baš vi, da se uhvati u koštac. Da se uhvati u koštac sa svom ovom žabokrečinom u kojoj se čini mi se jedan dobar deo kulture pretvorio i da stvari pokuša da dovede u red. Pa, ja svakako nemam za to talenta. Mislim, ja bi bila grozna osoba na vlasti. Pa baš da to mislim, bič Božji. Znači, treba neko da malo tresne. Ne, nije to dobro. Ne, nije. Nije dobro. Mislim, na silu ne može. Mislim, jako želimo neki put da dođe neko i da mlatne i da ne znam šta silu. Ja često pa jao kad bi došao neko. Ali zapravo nije dobro. Mislim... Znate, ljudi kad dođu na vlast, dobiju silu. Ljudi koji previše brzo očekuju rezultate, koji pritom nekako nemaju strpljenja. Ja nemam strpljenja baš. Ja nekako, zato ja većinu stvari radim sama, mislim, onda ne mogu da čekam nekoga i već to znam kako to treba i tako dalje. Mislim da postoji jedna osoba koja bi bila savršena za ministra kulture, ali ne verujem da će to... postati. To je Ivan Tasovac. A, naravno. To je direktor... To bilo bi divno. Beogradske filharmonije. Filharmonije, da.
Kažem to zato što se on do sada u onom što radio pokazao kao čovjek koji prvo je veoma obrazovan, razume kulturu, razume njene potrebe, razume taj komplikovan odnos tržišta i podrške države u smislu finansijske. Znači, on razume kako stvari funkcionišu i kako bi se one mogle složiti, poređati. E sad, naravno, radi se o tome da čak i kad, čini mi se da kod nas, čak i kad na neko bitno mesto dođe osoba koja ima znanje i koja ima i vrednosti, ima i sposobnosti, da nema dovoljne podrške. Čini mi se da ovde nekako je uvek dobro da se nalaze neka srednja ili ispod srednja rešenja, da se ne bi mnogo talasali, da se ne bi mnogo ništa menjalo previše. E sad, to je politika, mislim. Pa znam, ali onda će nam tako biti dovek. Pa neće. Mislim, ja nekako ne verujem ja ne verujem u to doveka. Mislim, ništa nije doveka, evo. I ništa nije nikad. Prolaze godine, tako da ni ja neću biti doveka, ali mislim, stvari se pomeraju toliko malo i gotovo nebitno, ali za nas nebitno, ali vjerojatno za istoriju će to biti neki značajni period, kad kažeš za 50 godina kako će biti u Srbiji, bit će drugačije sigurno. I te promjene su neminovne i dešavaće se zato što se prosto svet menja, a mi ne možemo da ostanemo negde van sveta. I prosto pritisnuće makar i neke nove generacije, neki mladi želeće nešto, neke ambicije. Tako da, ja nekako mislim, čak i ako se mi umorimo, mi koji već približavamo se penziji, mislim da stižu neki klinci koji ne pada im na pamet da odustanu ili da se umore, nego naprotiv. Da krenu žele u nove. Da guraju, da, da, žele da guraju dalje. Ovenča, niste se jako mnogo nagrada. Međutim, ja bih nekako prosto, imam želju da vas pitam, kakav je osjećaj biti nominovan za najbolju evropsku glumicu od strane Evropske akademije za film? Mislim, to je negde, čini mi se veliko priznanje jednom umetniku. Pa jeste, pa to je onako, to je neki pandam američkoj Oscaru, da, nagrade Američke akademije. Tako da je to je ta Evropska akademija. Razlika je u tome što u Evropi postoji toliko mnogo jezika, naroda, država. U Americi je to samo jedno govorno područje, znači engleski. I čini mi se da su tamo stvari jednostavnije. Ovdje je malo komplikovanije zato što broj članova, recimo Nemačka i Francuska imaju najviše brojeva članova akademije. I tako već zemlje, kao što smo mi, imaju jako malo tih stalnih članova. Tako da ja se sjećam kad sam došla tamo, ja sam naravno bila potpuno onako zabezeknuta, potpuno sam bila... jednostavno nisam verovala. Malo mi se taj događaj povezao sa onom arenom za Petrin Venac, jer nekako nisam bila svesna toga šta je to i nekako nisam, čini mi se, ni bila nešto histerično radosna ili šta znam, nego sam tako nekako mislila to je nestvarno, to mi nekako ko da sanjam. Jedno su mi prilazili neka Bugarka, neki čovek iz nekih malih zemalja i rekli kao, mi smo glasali za vas, vaš film je divan. Ali naravno pobedila je Penelope Cruz i to je nekako meni to bilo očekivano. Ipak, bez obzira što mislim da taj njen, to što je ona uradila u tom filmu, Volver, je, mislim, ispod proseka nekog njenog. Ali je Penelope Cruz, ali dobro, Mirjana Karanović i Mirjana Karanović. Pa mislim sad... Niste udati za Javiera Bardema. Nisam, da. Da, pa mislim, ko zna, ima tu svega. Dobro, ona je i holivudska glumica, pa onda... Ne, ona je sjajna glumica, ona je stvarno divna glumica i zaslužila je sve to. Iako ta uloga baš nije bila tako... Pa dobro, da, ali znate šta, to jeste tako sa nagradama. Često, mislim, dešava se da vas preskoče u nekom prethodnom... izvlačenju nešto ili onda kažu jao, pa to je nepravda. I onda daju vam nagradu za nešto čemu baš niste
što nije baš neko najbolje delo. Tako da to se dešava. Ali to ne umanjuje značaj i veličinu osobe koja tu nagradu dobije. Da, jasno. Moram da vas pitam, pozorište ili film? Meni je lepše u pozorištu iz vrlo praktičnih razloga. Manje se radi, mislim vremenski, manje sati. Kod kuće sam, mogu da doručkujem ujutru, ne moram da ustajem u pet ujutru. Uveče mogu da sedim kod kuće ili da izađem s prijateljima ili mogu nešto da radim. A kad snimam film, evo sad sam snimala sam dva filma, dva meseca sam radila po tako 12 do 15 sati dnevno. I onda moj život je ujutru ustanem, doručkujem, idem da radim, vratim se, jedem i idem na spavanje. I to je samo znači to. Nema ničeg drugog. Ne postoji nikakav... Ništa, ništa. Ne stignem, ne znam, ni da neki film pogledam ili nešto da čitam. Ne mogu ni da čitam knjigu. Tako da je to, tog trenutka to je, mislim, to je tako toliko intenzivno i toliko teško da... Zato je pozorište udobnije nekako. Jasno. I kad dođeš u pozorište, pa ne znam, svi smo malo kao... Kaže, ajde danas da ne radimo. Ajmo danas da nešto, da pričamo samo. Ne moramo da radimo ili ajmo da odemo, ne znam, u salon pa da popijem neku kafu. Pa ne moramo danas da završimo sve, ali na filmu moraš, to je toliko skupo. Da, tamo posla da sad kao... Da, ali nekako mi se čini da ste vi neko ko je prosto, ne znam kako bih drugačije to rekla, nego rođen za film. Vi imate takav neki odnos sa kamerom, vi ste do te mere uverljivi da zaista čovek kada vas gleda na filmskom platnu, prosto ne može, zato sam rekla, od svakog lika napravite ulogu. Kada to kažem, interesuje me još jedna stvar. Da li postoji, svejedno da li je pozorišna ili filmska ili televizijska uloga, koja je vas negde intimno pomerila? Koja vam je možda u nekom trenutku u životu promenila neka gledišta, neke stavove? Koja vas je negde intimno dotakla kao ženu? Pa ima... Ima puno. Da, ozbiljno. Mislim... Od te prve uloge, te prve profesionalne koje sam igrala, te Petrije, stvarno, prvo ta knjiga je toliko fantastična, toliko je taj lik Dragoslava Mihajlovića, to što je ona pisao, mislim, ja sam to pročitala, onda kad sam trebala da igram, onda sam ponovo čitala, onda stavovi te žene, ja sam rekla, ja bih volela ovako, ovako bih volela da razmišljam. Kad dođem u neke godine. Sam nekako potpuno mi druga perspektiva bila odjednom na neku ženu. Recimo, u tom filmu mi je naj... To je scena koju najviše volim. Kada taj voz poslednji odlazi i svi su u crnini, ti crni kišobrani, svi su očajni i svi ispraćaju taj voz i kao ukida se voz. I onda ona stoji u toj grupi... To nisam igrala ja, to je igrala ova starija glumica koja je igrala staru Petriju. I ima ta rečenica, ovaj nešto kaže, jao, evo, gotovo, otišao voz, nema više života za nas i tako već kako kukanje. A ona kaže, ajde, bogati, šta sad tu kao nešto kukaš? Dobit ćemo autobus, bit će sve dobro. Šta sad? Nema voza. Pa nema, ali bit će nešto drugo. Jasno, taj pozitivan stav i odnos prema... Da. I onda kaže, zove me moj misa da dođem kod njega, taj njen pokojni muž. I on je se pojavlja i kaže, do, on je zove kao. A ona kaže, pa neću kao, imam ja još kao za živim. Nemoj da me zoveš. Voli ona njega i sve to, ali što sad? Volim da živim. Naravno. Tako da ima tu, mislim, ima puno likova. Ja bih sad mogla da vam satima da vam pričam o tome šta sam od svih likova nekako, neću kaže naučila, nego to kako ja treba da odigram neki lik. Znači, ja moram da upotrebim sebe da bi ta žena zaživela. Ja moram nekako nju da provučem kroz sebe. I onda ja nekako vidim šta je tu meni zajedničko. Onda počinjem da razmišljam o tim nekim stavovima, o tome, o odnosu prema životu. Mislim, to nisu
neki, često nisu jednostavne stvari. Sećam se, igrala sam tu Evu Braun monodramu i nije to što je to monodrama bila, nego rezon te žene. Žene koja je zapravo živjela za to da se jednog dana uda za Hitlera. Mm-hmm. Bez obzira što je negde u svojoj glavi negde bila svesna šta se dešava i šta on sve radi i kakav je to rat koji se vodi, ali nekako je to nije bilo dovoljno da bi ona se protiv toga pobunila. Ona je jednostavno bila vrlo onako poslušna i čeznula je zapravo za tim danom da on nju prizna kao da je, to jest da je oženi. A to se sve dešavalo recimo 90-ih godina kada sam ja onako bila u jeku te neke te aktivizma svog. Mm-hmm. I onda sam kazala, pa kako ja da odigram sa tu ženu koja je tako ne želi da se nije o čemu da se izjašnjava. I onda sam počela zapravo da razmišljam o tome, da sam rekla da, okej, ja nisam takva. Ali ja bih volela da u jednom trenutku mogu da maštam samo tako, kao što ona maštala o Hollywoodu. Da postane glumica u Hollywoodu. Jednog dana kad se uda za Hitlera, on postane gospodar sveta, e onda ona ide u Hollywood. I kažem, kako je to zapravo... Postoje trenuci, tad su postali i momenti, onako periodi u mom životu, ti neki u toku dana kad sam rekla, Bože, kad bi mogla da sad sve ovo ne postoji i da ja tako uživam u tome da maštam o nekim tako stvarima koje nemaju nikakve veze sa ovim, da ne moram ništa, da si nikakve stavove, da se ne bunim ni protiv koga, nego tako da samo da kako budem tu i da mi bude dobro. I onda sam rekla, da, to nekako jeste ljudski. Onda sam to ljudsko prepoznala i u njoj i u sebi. Onda sam na osnovu toga uspjela da sagradim taj lik. I sad, eto, mislim, imam ono, mnogo toga. Bezbroj likova, da. Mirjana, rekli ste da ste završili dva filma. Dve. Hoćemo li moći uskoro da ih gledamo? Ne znam. Ne, dobro. Taj prvi film, to je grčki film. Pa sad ne znam, on ima srpskog koproducenta, to je Intermedia Network. Tako da ne znam kad će to sad zapravo, ali film je završen i sad uće neku montažu. Tako da ne znam sad ta rediteljka kad će ona to završiti. A drugi sam snimila u Dubrovniku, to je švajcarsko-hrvatsko-bosanska koprodukcija. To isto ne znam sad tačno. Mislim da do kraja godine sigurno neće biti završena montaža. Tako da iduće godine... Verovatno sledeće godine. I dalje ostajete naravno na akademiji sa vašim studentima. Opa, naravno, da. Mada mislim, kažem, neki put bi volila da pobegnem glavom bez obzira. Pa ja mislim da oni ne bi voleli. Iako slovite za strah i trepet, mislim da su vrlo vezani za vas i da vas vrlo vole. Ja, nadam se. Kao profesor, ne nadate se 100%, je tako ja proverila. Dobro. Ja proverila. Postoji li nešto što biste vi intimno voljeli da se desi u nekom narednom periodu kada je u pitanju umetnost u celini ili barem gluma i mislite li da će se to ostvariti? Pa postoji. Dobro. I ja onako čvrsto verujem da hoće. To je taj neki moj projekat koji ja radim. I ne bih ništa da vam kažem još o tom. Ju, baš ništa! Joj, nekako bih voljela da budem sigurna, mislim da će to... Da ne ureknemo. Da ne ureknemo. Nešto sam napisala, tako da neka priča koju tako dugo sam nosila u sebi i onda sam prosto želela time da se bavim i onda nisam znala kako i onda sam sela i to sam krenula da pišem i i tako se to nekako razvilo i onda, eto, tako da je taj scenarij nastao i sa šta će biti s tim. To je tako neizvesno, mislim. Dobro, nećemo dalje, da ne ureknemo, a ja ću vam samo poželjeti da se to ostvari i da mi gledamo to što ste vi napisali. Ja se onako,
Mislim, svim silama mojim koje imam, nadam da će to da se, ostvari. Ja vam od sve snage držim palčeve i želim vam sve najbolje i svako dobro. I vraćam vas vašim studentima na akademiji i držim palčeve da polože onako kako bi trebalo. Hoću. Hvala vam puno što ste bili moja gošća. Ovo je za vas poklon od naših prijatelja, od Naturopleksa. Ja ću vas ispratiti. Hvala vam puno. Ćemo da idemo na istim put. Može, izvolite. Čekajte, tašna. Tašna. Te sakrila tam. Da. Pa ti sam ovdje ne stavila. Ja već znam na pamet. Izvolite. Kakvo je zadovoljstvo bilo razgovarati sa umetnicom svetskog kalibra Mirjanom Karanović. Laku noć Srbiji.